White Shark Galahad. Fore radi, rupičasti miš za svega 20 evra. I nemojte mi hejtovati, jer će linkovi u srpskim prodavnicama da vas vode do cenu 30 evra i više. Pozdrav svima, ja sam Račke. Hajde da vidimo da li su rupice fore radi ili stvarno korisne. I pre nego što počnemo sa recenzijom, ostavljamo ovog miša jednom mesec dana u podrumu da se nagute prašine i da vidimo koliko će čestica ući u njega. Zato znate šta vam je posao. Subscribe, zvonci like, a mi hajdemo dalje. Galahad, odakle započeti, a ne pogrešiti? Ja mislim da je u redu da vam kroz ovu video recenziju predstavim sve mane i prednosti primjerka koji je kod mene, pa vi na osnovu vaše preference odlučite da li je miš za vas. Na prvi pogled se primećuje glavna prodajna fora miša, rupice ili ti honeycomb, tačnije saće, zbog čega ovaj miš teži oko 77 grama, iako na pakovanju piše 101 gram, što je masa sa sve kablom. Miš je lakši od mog primarnog Logitech G Pro wireless miša, ali jasno se može primetiti jedna od mana svih miševa u budžetskoj kategoriji. Masa nije ravnomerno raspoređena, pa će neki pokreti zahtevati dodatu silu pri pomeranju. U sam miš ugrađen je ne baš tako kvalitetan SunPlus 6651 senzor, čije su karakteristike prosečne. I ne bih mogao da vam preporučim za neku ozbiljnu priču, a za sve casual gamere u koje spadam i sam, senzor je sasvim okej. Još jedna stvar na koju želim da vam skrenem pažnju jesu sami Huano prekidači koji se najčešće sreću u BenQ za ovim mišima i karakteriši ih jak i jasan feedback. Prvi put sam bio u prilici da isprobam ove prekidače i moram vam reći da rešavaju problem lakih mis klikova i double tapova. Zaista mislim da su ovi prekidači pun pogodak na White Shark Galahadu. RGB efekti su jako interesantni i možete ih menjati u letu kao i sam DPI. Ako vam pak nedostaju neke ozbiljne funkcije, u susret vam može izaći sam softver. Ali, zašto u svakoj recenziji postoji ali? Primetio sam da nakon instalacije softvera, taster za promjenu RGB osvetljenja postaje neupotrebljiv. Da li do mene ili ne ili mog primjerka stvarno ne znam, ali moram na to da vam skrenem pažnju. Ono što meni lično smeta jeste jako nizak scroll taster za što mi je potrebno dodatno energije da bih ga koristio. Ali vam izričito skrećem pažnju da je ovo subjektivan osjećaj i vama možda neće smetati, zapravo bit će vam pun pogodak. Od još nekih minimalnih mana, pa primetio sam da je kabel jako tanak i ne baš savršeno opleten jer ima vazduh unutra, što možete osetiti pod prstom. I da, ovaj mali patrljak na samom početku kabla kome nikome neće smetati, ali znajte da su neke greške na Galahadu jako moguće. Znam da je recenzija protekla dosta u negativnom tonu, ali ipak sam ja ostao jako zapanjen mogućnostima, posebno ako obzir uzmemo da je cena miša 20 evra, a da ujedno dosta dobrih stvari dobijate u samom paketu. Pa znati sami, naš pristup je takav da ne reklamiramo proizvode, već za cilj imamo da vam predstavimo sve prednosti, a posebno mane, zbog koga nećete kupiti miša. Takav pristup se neće promeniti recenzirali miša od 5 ili 505 evra, samo što skuplji miševi podležu i nešto rigoroznim kriterijumima. Ja smatram da za nekih 20 pa sve do 25 evra koliko košta ovaj miš ne postoji razlog da ga bar ne svrstate u shortlistu. Drugari, to je to od mene za danas i iskreno se nadam da smo ovom recenzijom razrešili sve dileme. I ako se odlučite za kupovinu Galahada, pa mislim da ćete uživati u celokupnom utisku jer ja poprilično jesam. Znate šta mi je zadatak, subscribe, zvonci like, a vi mi budite dobri i čuvajte se. Ćao se!